Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. Ja sam iz Ade, došla sam u Ostojićevo pre 11 godina. Upoznala sam se sa bivšim, posle smo kupili ovu kuću. Ova kuća je bila kafana, ali već zatvorena bila duže vremena i od tada ovde živimo. Prvo dete sam rodila sa 21. godinu sam imala, onda posle sam rodila za 2 godine Lejlu, posle sam rodila odmah i Marka i onda na kraju Gretu 26 godina sam imala kad sam je rodila. Moj otac je Srbin, a mama mi je Mađarica. Ja sam u osnovnu školu išla tamo u Adu, na mađarskom jeziku sam učila. Posle sam upisala kao hemijski tehničar, u Čoku sam išla 4 godine u školu, svaki dan sam putovala autobusom. Pa nisam radila u struci, posle došli redom deca i nisam mogla. Otac Dese je otišao pre 3 godine u Nemačku da radi u jednu firmu, palete da pakuje i bio je dogovor da ćemo posle ići i mi ako situacija se malo poboljša ili ćemo tu da se snađemo nekako kada malo zaradi para, ali međuvremeno on se posle tamo oženio i napustio decu i mene. Oca i pitali su me gdje, kad će doći, što ne dolazi, što ne zove. Posle su polako shvatili kako rastu, šta je i kakva je situacija. Ja subotom i nedeljom idem na pijacu u Novi Sad, na Limansku pijacu, radim. Petkom idemo u Adu kod mojih, oni čuvaju vikendom decu dok ja idem da radim. Da igramo se svaki dan, šmurke igramo, nekad učiteljicu, da ja sam učiteljica i oni su dece i igramo to. Igramo sa loptom. Pa ona je jako dobra i razumna i pomaže, kupa ih pa sprema im jelo. Uspešna je i voli da uči, voli sve predmete. Od nas preko puta ima jedna firma koja kupuje biljke, stalno kakav period određeno ima šta skupljaju i onda mi idemo pa beremo to i onda nosimo da prodamo da dođemo do malo para. Skupili smo kesten, zovu i dud. Najveća mi pomaže najviše, onda ostali se malo igraju, pa onda uskoči druga ćerka, malo pomaže i onda tako. Ja mislim da od toga puno uče jer vide da i oni treba da se trude, da im bude lakši život i da napreduju. Prokišnjava se krov, stalno je u lošijem stanju, svugde crepovi otpadaju, pa nije bilo kupatilo napravljeno kao porodična kuća, nego kafana i onda iz kante kad se kupamo, onda sipamo vodu, a i struja je jako loša, tu već u pola kući nemam struje, jer je jako staro sve. To su glavni problemi.
Kad bi renovirali kuću, deci bi to puno značilo jer bi imali siguran krov. Dobar dan! Ne znam šta da kažem, kako tako. Glupo da kažem ko si. Dobar dan! Dobar dan! Kako si, Inice? Donosimo ti lepe vesti. Da. Radit ćemo ti kuću. Ja, super! Hvala! Hvala! Pripremni radovi su nam krenuli dosta ranije, jer je i trebalo, jel da? Ovaj zid je bio najveći problem. Koliko su povukli zid? Pola metra otprilike. Za debljinu zida. Starog zida. Znači, bio je stari zid, oni su morali nov da zidaju dok je stari stajao, da bi premostili grede, pa su onda skinuli stari zid. Sutra će da dovrši krov što se tiče još jedne grede treba spolja da stave i onda ide letva, pod letvu su već iskucali, letva, crep i to je to. Prema Aleksandrovom planu, kuću naše drage Eme menjamo iz temelja. Od stare kafane pravimo stambeni prostor. S obzirom da se ruši šupa i tuš kabina sa leve strane zadnjeg dela kuće, kao i toalet sa desne strane kuće, stolarija kompanije Sunce Marinković olakšava nam zamišljene promene. Potrebno je promeniti unutrašnju stolariju i zameniti prozore kako bi Ljubanići imali kompletno novu toplotnu i zvučnu izolaciju. Saradnja sa kompanijom Sunce Marinković iz Kragujevca je i ovog puta besprekorna i monteri zatvaraju sve novo projektovane otvore u samo jednom danu. Čovek samo kad pogleda ovaj gips, ne može, ljudi ne mogu ni da shvate... Koliko je visok taj gips. Da, ne mogu ni da shvate šta, znači, koliko je teška jedna tabla? 20 kila, oko 20 kila, 24. Oko 20 kila teška jedna tabla, znači, to samo znači da treba istovariti i utovariti u jednu prostoriju i naravno onda posle, kako mi kažemo, mi generalno, između ostalog, gips služi za pregradne zidove, ali i za oblaganje. Oblaganje zida, da. Jeste, i mi generalno uvek oblažemo zidove gipsom. Moramo. Ne možemo da stignemo da malterišemo, a neki zidovi i ne mogu da se malterišemo. Ne, pa, znaš kako, da bi blato malterišo ima ceo proces, mislim, to traje već mnogo duže. Morali bi da se kuca rabic mreža, pa da se baca čok malter, pa da se tek onda malteriše na zemlju, znači ukuca se rabic mreža, to je metalna mrežica na koju se baca čok malter i onda se tek malteriše naknadno. I plus da se suši, pa to da je vreme. Suši, ali na ove zidove da izmalterišeš, mislim, to bi trebalo baš mnogo. Jer... Znači, mi radimo na ovakav način. Na ovakav. Šta si planirao u ovoj najvećoj prostoriji? Pa, ja sam gledao da ovu najveću prostoriju ne ukradem mnogo. Ali opet, planirao sam da ovde formiramo jedan vetrobran, jer ipak imamo magistralu odmah do ulaza i nemamo neko veliko dvorište, tako da treba nam taj neki presek
da kažemo, spoljnog i unutrašnjeg prostora. Tako da ovde formiramo neki vetrobran i ulazimo u dnevni boravak. Tako da odavde, gde ja stojim, pana, tamo nam je sve dnevni boravak. Dobro. E, sad, došli smo da redimo do polovine prostorije, tu je negde bila polovina. I sad, tamo je bio pre WC mokri čvor koji je bio bukvalno odvojen od kuće. Jeste, zato što je ovo bila kafana, zna se, i tu se izlazilo praktično. I tamo je bio mokri čvor, međutim, zidovi tog mokra čvora su fizički bili odvojeni od našeg objekta i jedino rešenje je bilo da se to sruši, jer to sve je bilo sklono pad. S obzirom da imamo tu neku vodu, jer je bio neki mokri čvor, najlogičnije je da mi ovde formiramo kupatilo. Ja bih formirao kuhinju odmah pored, da kažem, ovog ekonomskog ulaza sa centralnom trpezarijom. Tako da imamo kuhinju, trpezariju, dnevni boravak i to je sve u ovoj velikoj prostoriji. I kupatilo koje je u sklopu kuće. U sklopu kuće, da. I tu imamo još dve prostorije. Imamo dve prostorije, oni su ovu tamo prostoriju koristili kao spavaću sobu. Kao jedinu spavaću sobu, pošto ovo je bilo dosta neuslovno sve. Ona je prilično prostrana. Dobro. I ja sam ovde planirao da smestim najmlađe. Dečaka i devojčicu, zato što mi je najbliže dnevnom boravku, pa čisto zbog nadzora i zbog komunikacije i grejanja, jer ova kuća ima samo jedan jedini dimnjak. Pa ga koristimo i sa ove i sa druge strane. Dobro, ovdje ćemo, pretpostavljam, malu peć, a tamo ćemo šporet na čvrsto gorivo. Smete revers da bi mogli da koriste za spremanje, pečenje ili već tako. Super. E, pre nego što uđemo i u tu drugu sobu, šta se ovde dešava? Pa ovde tu je pod, nažalost, od neke vode nalego, odradio sve što je uradio. Sad planiramo da mi podignemo ovaj etison, vidiš, ovde ima kao neki linoleum. I da sutra, eventualno prek sutra, izlijemo sa binderom taj deo pod, jer ovamo je ravno, samo je tu potonuo u tom uglu, tako da... Tu je bila jedina voda i tamo je taj bio stari mokri čvor, verovatno da je od vode vlage neke tu malo klecnulo i otišao pod. Sva sreća, zidovi nisu. Zidovi nisu, a i mi imamo materijal, pa možemo brzo da izlijemo i da rešimo problem. Dobro. I ovde je druga soba. Pa nije ni ova soba mala, da kažeš toliko, uopšte. Nije, ovo je bila njihova neka pomoćna prostorija. Ovo sobu nisu koristili kao sobu, nego su više koristili kao izlaz za dvorište, za ostavu, za tako neke stvari. Ali nama treba još jedna soba, pošto imamo još dve devojčice. Tako je. Pa je ovo za njih. Starije. Da. Dobro. I ovde ćemo... Najudaljenija, da imaju, one su školskog uzrasta, da mogu da imaju svoj radni deo, da bude malo mirnija i atmosfera i cela soba u šuškani. Novo kupatilo i kuhinja, kao i septička jama i vodovodna instalacija za kuhinju iziskuju keramiku, sanitarije i vodovodne cevi, koje, kao i uvek, dobijemo od naših prijatelja iz Minotija. Aleksandar je za svaku kuću odabrao poseban dezen keramike, koja će i ovom domu doneti poseban dizajn i naglasiti građevinsku promenu. Joco, kako se zoveš? Josip Češljar, predsednik mesne zajednice Ostrićevo. I ti si po nacionalnosti? Ja sam po nacionalnosti čist Poljak. Čist Poljak. Ali sam rođen u tadašnjoj Jugoslaviji, evo sad živim u Srbiji, tu sam od rođenja. I ti si nam rekao, ovo selo je najveći centar Poljaka. U Republici Srbiji, da. Od pre dve godine u ovom selu egzistira i postoji Poljski nacionalni savet, odnosno Nacionalni savet Poljske nacionalne manjine u Republici Srbiji. Govoriš poljski? Govorim srpski, poljski, naravno. Srpski, mađarski, slovački, nemački i engleski. Svaka ti čast. I to, ja sam te čula, dva, tri jezika govoriš perfektno. Kaži mi, nadimke? Nadimci su, znači, Joca, Tile, Čele, Čeki. Znači, zavisi u kom kraju ste. Srbije, takve ima nadimke. E, molim te, sada mi ti lepo objasni. Opština Čoka ima koliko mesnih zajednica? Koliko Opština mesta? Čoka ima 8 naseljenih mesta i 7 mesnih zajednica. Vi ste sada u Ostojićevu. Ovo je najstarije selo ovde u Severnom Banatu. Izuzetno nam je drago što ste nas odabrali, što ste odabrali ovde da dođete da pomognete ovoj petočlanoj porodici, ovoj samohranoj majci. Mesto gde se nalazite je od davnina, žitelji ovde znaju, bilo kafana. I to su govorili čak i neki profesori koji su ovde igrom slučaja manevrisali, dolazili, da je to bila kafana sa dušom. Ako sećate onih starih kafana s kariranim stolnjacima, sa pepeljarama, sa onim finim, tankim čaštrama. Meštani su je zvali Tocka kafana, pošto se nalazite u ovom kraju gde najviše ima baš
porodica koje su poljske nacionalnosti. Mm-hmm. I ono što ste nam vi organizovali jeste da nam žene iz svake mesne zajednice svaki dan druge žene spremaju ručak. To je ono što naši gledalci ne mogu da vide. Hvala vam na tome. Nama je drago. Ideja prvenstveno je bila da posetite, pošto eto, mi smo imali, što kaže, izvukli jackpot, pa ste došli u Ostojićevo, što je nama ono imponuje, ali je bila isto ideja da obiđete i druga sela, pošto i oni imaju svašta da pokažu. Tako je, i to ćemo da uradimo zajedno. Dogovor je zatim bio da ipak svaki ručak vas počastimo ovde u Ostojiću, s tim da će svaki dan iz drugog naseljenog mesta, obično, u stvari, žene iz udruženja, spremati ručak za majstore i za ekipu. Joco, hvala lepo, sa tobom krećem da obilazim ove krajeve od sutra. Važi. Ja stojim na raspolaganju i izuzetno mi drago što ćemo se družiti ovih 5 dana. Opša, opšaša, nema odmora, nema odmora, sve dok traje obnova. Opša, opšaša, Tamara, akcija, Tamara, akcija, akcija, reakcija. Renoviranje salaša kreće, fasada se nova meće. Veselo se ođak divi, bio otpad loži zimi. I meni sada na kuću debli vrapci skakuju. Jel ugrubo možemo da kažemo da tanke cevi dovode vodu, a debele odvode? Pa da. Otprilike. To je otprilike. Otprilike. Uprostila se. Da. Kako je stanje sa vodom, Vančice? Super, evo, završavamo još ovo ostalo samo. Da spojimo se unutra, unutra je sve gotovo. Samo da se spojimo na glavni vodi i to je to. Šta guske treba da imaju? Mesto gde piju vodu? Pa vode moraš imati obavezno, bez vode neće imati perje, odnosno slabo će biti perje, tako da moraš imati neki bazen, tako nešto za gusku. Onda trava treba, naravno. Naravno, sada ovde nema više trave, vidi se ovde sve golo, tako da onda kosimo travu, imamo mašine, velike mašine, tako kosimo travu i donosimo ovde travu. E sada, obično za guske kažu da puno gaču, vama to ne sveta? Oće, to po ceo dan pričaju i sada pričaju. A naročito na proleće se da pričaju, tada kada se svađaju, parenje, onda se čuje, po celom selu se čuje skoro kako se svađaju, tu kusto, vrište, svašta. Kako ste se vi odlučili za ovih hobi, ili volite guske ili prosto to je neki biznis od koga možete lepo da živite u penziji? Na početku to je bio kao neki hobi i sad opet je postao hobi, pa smo imali neki biznis. Sad, sledeće godine, verujem da ćemo ponovo imati situaciju da to bude biznis pravi, a ne ovako sa 300 gusaka. Čime se još bave ljudi ovde u selu, Joco? Pa, znači, u Ostojiću 90% je zemljoradnja, nešto malo manje tu. Stočarstvo, znači stočarstvo u ekspanziji su ovčari, govedari su u nekoj stagnaciji, svinjarstvo nam je ono, na nivou iz 50-ih godina, znači, pa koji svugde, znači u Srbiji. Ostojićevo ima svoju dugu tradiciju, pa i školstvo u Ostojićevu, skoro 250 godina. Toliko postojati u Ostojićevu, sigurno je onda i rezultati rada morali su da isplivaju, da je ova škola u Ostojićevu iznedrila mnoge naučnike koji su predavali na fakultetima širom bivše Jugoslavije, pa i širom sveta. Nemamo vremena da ih nabrajamo, ali ja ću da dotaknem još i sportiste Ostojića. Znači, koji su priznati, poznati i da je Ostojićevo poznato u sportu, kako u bivšoj Jugoslaviji, tako i šire.
Monika je Seleš iz ovog mesta, otac je predavao fizičko kod nas. Zatim, fudbaleri su poznati koji su igrali u Zvezdi i u Partizanu, da ih ne nabrajamo sada, a donedavno selektor reprezentacije Srbije je inače jedno vreme boravio Krstajić ovde u našem selu i igrao za naš klub. A poznati su stonoteniseri koji su vrhunske rezultate u pokrajini Srbiji i u državi bivšoj Jugoslaviji postizali upravo naši Ostojićevčani. Naše kulturno-umetničko društvo vodi poreklo, to jest staro je nekih 10 godina od reaktivacije, nosi ime našeg sela Ostojićeva, to jest doktora Tihomira Ostojića po kojem selo nosi ime. Dobro. Negujemo srpsku narodnu tradiciju, ali smo izmešani multikulturalno. Jeste, to je vrlo interesantno. I? Pošto je ovo selo u kom žive Poljaci, imamo i Poljsko kulturno-umetničko društvo koje se zove Višljani iz Ostojićeva i Mađarsko kulturno-umetničko društvo Piroš Tulipan. Ovo sad što vidite je potpuno izmešano. To nas i interesuje. Da, evo recimo Martina nosi nošnju Višljana. Oni su došli iz Visle iz Poljske neke 1800 i koje godine. Dobro. Trbuhom za kruhom. Ona nosi Banat, dečiju varijantu. Dobrica nosi naš Banat, paorski. Simona nosi gradski Banat. Žarko je čuven, je li tako? Žarko čuveni, šta nosi? Žare, ne znam. nosi paorski Banat velikog kikinskog distrikta. Dobro, a u što je to? Uglavnom ovde budu izvezene lale. Aha. Što je specifično za nas, jel tako? Mi smo lale. Dobro. Mario i Leontina nose takođe višljansku nošnju. Višljani su, se bave... Šta rade višljani? Šalicu su vadili. Ovde? I, da, ovde. A sad tamo... U Visli. Čuvaju ovce. I, čuvaju ovce. Aha. I bave se ovim turizmom. Dobro. Što je to planinski predeo u Poljskoj? Dobro. Njih dvoje isto nose gradski Banat. Dobro. Dajana nosi svečaniju paorsku varijantu. Dobro. Na ovu crnu nošnju Šanika nosi mušku mađarsku, koja je veoma slična našoj Banatskoj. Jeste. Anđela nosi džegu. I nosi nošnju na kojoj smo mi strašno ponosni jer je ručno vezena. Sve Aha. ovo crno što vidite, izvezeno zlatovezom, sve je ručni rad. I Bojana nosi istu varijantu, a ovo troje lepotana nose poljsku nošnju, višljansku. Boga mi mile, svaka čast na radnoj snazi koju ste okupili. Pretpostavljam da nije lako sada biti preduzetnik i uopšte imati majstore. Jeste, to je jedan problem
teško je naći dobre kvalitetne majstore, mada tehnologija, materijala i tehnika gradnje je otišla mnogo napred, ali manjka radna snaga. Ali manjka kvalitetna radne snage. Momci su vam prva liga, evo već se završava i ovaj lepak s jedne strane gotov, još dve strane, boga mi, vi ćete sutra biti gotovi, jel? Da, sutra ide završno. Ja sam mislio da će i danas, ali i vreme malo ne zadovoljava. Materijal sam, tehnologija, mora da se suši. Da, gradnje, mora da... Moramo da sačekamo i da vreme odradi ali svoje. Ali sutra ide završno. Da. Opša, opšaša, nema odmora, nema odmora, sve dok traje obnova. Opša, opšaša, Tamara, akcija, Tamara, akcija, akcija, reakcija. Dobro, vetrobran, gotov. Struja, gotov. Da znaš da svaki put kažem šta će mu ovaj vetrobran, ali ovako sad kad čovjek pogleda, kad se zature vrata, realno služi. Pa dobro, pogotovo ovde, zato što ovde ulica skroz, nema ni dvorište, nego s ulice ulaziš, treba da. Glupo da se odmah uđe u praktično dnevni boravak. Dobro, aj prvo ovde. Ovo ovde, gotov gips, bandažiranje. Da. Ne treba ni da te pitam, sad ja mogu... Ne, samo kad je neki problem, onda možemo da pričamo. Pa da. Kada ovako teče sve kako treba, hvala Bogu. E, dobro, i ovo je izliveno, super. Ne, ovo je jedna ruka, večera ćemo da ponovimo, zato što je bilo debelo, pa da nam ne ispuci. Dobro, naravno. Večera da izlijemo baš kako treba. Dobro. I da vidim kupatilo. E, ovde šta? Ovde je, hvala Bogu, izliveni podovi. Izliveni. Sve je keramika gotova, zidna. Evo sam još malo špletnicu ovde i pod. I da stavljate keramiku na pod. Na pod. Dobro. I sutra uredno sanitarije da. I... Dobro. Fugovanje ujutru i sanitarije posle toga i to je to. Dobro. Sve ide kako treba. Super. Sve ide kako treba. I ovde? Ovde smo već završili i bandažiranje i prvu i drugu ruku. Evo, Bobi se sprema da pleše. Šmirgla. Da, pleše. Da, šmirglaš. Pa da krećemo. Ne, ne. Kada je, pošto je ono čuveno pitanje, kada ima prašine, kada nema prašine. Kad je ispravan usisivač, onda nema prašine. Čim nije, onda bude haos. Da, dobro. Istorija Čoke počinje otprilike kada istorija ovog iza nas najlepšeg i najvećeg zdanja, ne najstarijeg naravno, u Čoki, koji se zove dvorac Lederera, ali ja volim da ga nazovem i dvorac Marcibanija. I kao i svaka bajka počinje sa bila jednom tri brata, recimo. Znači na aukciji komorskih dobara 1781. godine Lerinc, Lavrentije, Laurencio, Marcibanji kupuju Čoku kao pustaru. I njegovi sinovi, malo pre pomenuti, su počeli da od Čoke prave neko ugledno dobro i ugledan grad za to vreme u Ugarskoj. Imali su puno deputata u Mađarskoj skupštini, bili su čak i ministri. Međutim, pad mađarske forinte, nepovoljno tadašnje, jel tako, ovaj, ekonomsko, jel tako, čitavo ekonomsko podneblje je uticalo da jedan totalno odiš Čoke, drugi se vrati u Poljsku, a treći izvrši samoubistvo. I Čoku je tada promenula dva vlasnika, od kojih je Karol Švab bio drugi koji je zatvorio ovu finansijsku konstrukciju što se tiče samog dvorca i imao je rođake koji su ostali bez oca i majke. Zvali su se Artur i Karol Lederer. On je bio njihov tutor. Školovao ih je u Mađarskoj. Bilo mu je daleko da dolazi ovde u Čoku, a bilo je njegovo vlasništvo, tako da im je ponudio da oni ovo naslede, iako im nije bio direktan srodnik. Oni su to naravno morali da prihvate i tako je Čoka dobila Artura i Karola Lederera, koji su osnovali i vinariju i kasnije industriju mesa,
čoka i napravili od čoke ono što je ona tada bila, ugledno dobro, jedno od najboljih u Kraljevini SHS i jedno od najboljih u Evropi. Poreklo vinarije Čoka potiče iz porodičnog podruma Lederer. Podrum je izgrađen 1903. godine i danas važi za jedan od najvećih i najlepših podruma podzemnog tipa na Balkanu. Grof Artur Lederer nasledio od tasta grofa Marcipana voćnjake, industriju mesa Čoka i plantaže vinove loze. 1908. godine završena je izgradnja drugog dela podruma u kojem su smešteni betonski sudovi iznutra obloženi pločicama. Jedna od atrakcija je sud koji može da primi 67.000 litara vina u kome je Lederer zakazivao partije karata koje su u pratnji cigana svirača trajale i po nekoliko dana. 1912. godine završena je izgradnja i poslednjeg po mnogima najlepšeg dela podruma u kojem drvena hrastova burad čine čuvenu Sedmu ulicu. Pošto se podrum nalazi ispod nivoa Tise, opasnost od vlage Lederer je rešio izgradnjom drenažnog sistema koji i danas uspešno funkcioniše. Visoko hidroskopni tiski pesak posipa se po dnu podruma i tokom dana više puta zamenjuje novim, na suncu isušenim peskom. Imanje je privatizovano 2000. godine. Novi vlasnici doneli su nove ideje i neophodnu energiju, čime je revitalizovano vinogradarstvo u Potiskom regionu. Fasada gotova. Jeste. Krov gotov. To je evo, bukvalno tu je pred krajem. Imaju još par crepa. 20-30 crepova, tačno. I sad ćemo da... Betoniramo ovaj ovde deo. Što sam se jedino brinula, to je trebalo da radimo sinoć, ali nema veze. Nema veze, s polja smo okej. Okay. Jedino što treba da uradimo još, ja, čime treba se bavim, to je čišćenje. Ovo okolo. Unutra? Unutra je gotovo. Završavamo upravo. Se završava kupatilo i ostalo nam par zida u boji. Imamo ovaj centralni ovde u dnevnom boravku. Imamo u svakoj sobi, to jest jedan zid je već okrečen, imamo u ovoj sobi dva zida u žutoj boji, to je to. Što se tiče krečenja, Vanča već i Ivče završavaju sanitariju i to je to. Dobro, popodne nam dolaze podovi? Pa uskoro, ja mislim za dva sata da će oni biti tu. Super. I taman ovo lepo da se posuši. Ja sam prezadovoljna. Ja sam se bojao da se neće osušiti, pošto je vreme cele nedelje baš bilo ono vlaga. Vidimo se sasno. Ali fasaderi odlični. Super. I malo smo se brinuli ti ja previše možda oko krova, ali ako će to da nam bude pravilo, da se mi previše brinemo, odnosno da se brinemo bez veze, neka se brinemo. Neka šta se da radimo, da neka se brinemo. Senta je mesto gde se odigrala jedna od najznačajnijih bitki između Turske imperije i Habsburgske vojske, gde su višedecenijski ratovi oko teritorije na Balkanu trajno postavili granicu dve velike imperije kod reke Tise. Bitka je predstavljena maketom koju su izradili senčanski majstori i muzejskom postavkom koja se nalazi u kuli Vidikovac koja predstavlja deo gradske kuće. Austro-Ugarsku vojsku predvodio je princ Savoje Eugen Savojski, jedan od najvećih vojskovođa novog doba. Turke je predvodio Mustafa II, mlad i otresit vladar koji je u svom carstvu najavio finansijske reforme i povraćaj izgubljenih teritorija. 1697. godine Mustafa II organizuje ratni pohod radi ponovnog osvajanja Bačke. Turci su 10. septembra stigli do Sente gde su s pomoć francuskih vojnih inženjera sagradili pontonski most na kojem su sledeći dan u podne započeli prelazak prema Banatu. Brzom odlukom, bez velikih planova i priprema, ne svakidašnjom za to vreme ratovanja, Eugen Savojski je sa 40.000 vojnika podeljenih u pešadijske bataljone i topove za samo 2 sata naneo veliki poraz turskoj vojsci koja se povlačila preko Pontonskog mosta. Turskoj pešadiji pokušala je bezuspešno da pomogne turska konjica, ali nažalost mnogi turski vojnici su se podavili u Tisi. Sultan je sa 2000 konjanika uspeo da pobegne u Temišvar. Ratni plen koji je osvojila Austro-Ugarska vojska bio je ogroman.
Ova bitka je mnogo uticala na ishod Karlovačkog mira 1699. godine, a ovekovečena je na najvećoj slici na Balkanu Ferenca Eisenhuta, koja se nalazi u zgradi Županije u Somboru. Slađo, nalazimo se u zgradi Srpskog kulturnog centra u Senti, a zapravo ovo je rodna kuća Stevana Sremca. Govorimo o znamenitim Senčanima srpskog porekla, pa nam recite, Stevan Sremac, kako je imao detinjstvo ovde u Senti? Stevan Sremac, koji je rođen u Senti, se i potpisivao u nekim knjigama kao Stevan Sremac Senčanin, mada je on jako kratko živeo u Senti, i oca i majku je izgubio mlad, jel tako? Majku već sa 3 godine, a oca sa 12 godina, gde ga kasnije uzima njegov, što se malo zna, ujak rođeni Jovan Đorđević, koji ga odvodi u Beograd zajedno sa svoja 2 brata i tamo nastavljaju svoje školovanje. Ko je bio Jovan Đorđević? Jovan Đorđević je bio čovek koji je napisao tekst himne Bože pravde. Jovan Đorđević je bio osnivač Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu i jedan od osnivača Narodnog pozorišta u Beogradu, a rođeni ujak je Stevana Sremca i koji je imao veliki uticaj na njega i njegov razvoj kasnije. To je bio Jovan Đorđević. Divno. A kada govorimo o ovoj kući, potrudili ste se i da ona, koliko je to bilo moguće, zadrži autentičnost? Jesmo. Znači, 2006. godine kada su ovde došli, to su bile ruševine ovde. Gledala se arhitektura toga vremena, jel tako? Zato su ovi svodovi na plafonu. I što je nama, da kažemo, drago i ponosimo se, to je ova pećka ovde. Ovde kod nas u Vojvodini, a i dole na jugu, čulo se za žolna i keramiku u tom vremenu, jel tako? To su bile pećke koje su u tom periodu bile u ovakvim kućama. Nažalost, ova pećka nije iz ove kuće, ali je iz tog vremena. Nađena je na jednom salašu van Sente, gde je ovde stavljena da bi bila, eto, da kažemo, autentični prikaz tog vremena i mi smo na nju veoma ponosni, jer je stara preko 100 godina. Na obali Tise kod Sente nalazi se i najveći sokolarnik u Evropi, jednog od najboljih uzgajivača ove vrste ptica u Evropi. Tibor Buza, osim sokolova na svom velikom imanju, gaji i oko 25 konja, stado ovaca, 30 lovačkih pasa. Kaže da mu je mnogo lakše da komunicira sa životinjama nego sa ljudima. A ljubav prema životinjama preneo je i na sve članove svoje porodice koji se ponose svojim imanjem. Gospodin Tibore, koliko imate sokolova? Sokolova. Sa matičnom jatom i sa mladima oko 270-300 komada. Dakle, vi uzgajate sokolove, da. Imate trening centar, sokolarnik? Ne, vidite, imamo farmu sa 110 voljera za uzgoj. Znači, tu bi moglo biti 110 ženki koje nose. Nisu svi istovremeno u priprodu, pošto neki su još polno nezreli, neki su stari, pa tako i menjamo. Održimo jedan ciklus priplodnih sokolova i tako. Mlade koristimo za trening, za lov, za bilo šta. I zato imamo posebne uslove. Smo napravili jednu voljeru koja mislim je najveći u Evropi, veličina fudbalskog terena, gde oni mogu lepo da razviju krila i mišiće i gledajte kako... Kakav je soko ptica? Soko je jako inteligentna i pametna ptica, zato može da se istrenira. Obuka počinje kod stvaranja uslovnog refleksa kod sokolova, koji poveže dobro i hranu. I tu počinje trening, posle sa nemim, kako bih rekao, govorom i sa nekim rečima možemo da prenosimo šta želimo od njega. Ako smo dovoljno vešti da bi preneli naše prokte zahteve, on će da ispunjava bez daljnjega. Oni govore sa nekom zvukom koji mi ne razumemo, ali govore i sa telom. Telom, na primjer, kad nešto neće, ja nudim hranu, on će da okrene glavu ako ga neće od njega. Ako nešto ga baš hoće, onda otvori oči, fokusira i gleda tu hranu kao ja to želim. Baš se oslobodio soko.
On ili ja, ne znam. Čim se otrese pera, znači da je... Smirio se. Da, smirio se, da nema nikakvog stresa. Pa, Boga mi, ja. Jel ne treba da se bojim, jel neće da me soko ćapi? Neće, vidite, do sad imala prilike, ali neće. Posmatram okolinu i vidit ćete na vašem snimku kako on mudro pokušava da se uklopi ovu situaciju. Jel smijem da gledam sokola, jel bi trebalo da gledam? Ne, slobodno, gledajte, ništa vam neće. Ništa vam neće. Ni da ćapi, niti ima jedan... Nije jedan loš pokret. U novoj kući Ljubanići imaju promenu svih namena prostorije. Da bi to bilo moguće, potreba nam je nameštaj kompanije Forme Ideale za dnevni boravak, kuhinju i dve spavaće sobe. Monteri Forme Ideale su se odavno uklopili u naš tempo rada i za samo nekoliko sati posljednjeg dana radova završavaju svoj posao. Pada je selo koje se nalazi u blizini Ostojićeva, na ušću reke Zlatice u Tisu. Bilo je poznato po skeli, lekovitom bilju i jaganjcima. Centralni dvor u selu, porodična je kuća spahije divana Georga, izgrađen je krajem 19. veka u neoromantičarskom stilu. Kvadratne je osnove sa karakterističnim ugaonim kulama. Selo Pade ima sreću da je i drugi dvorac na teritoriji privatizovan, restauriran i spašen od daljeg propadanja. Dvorac Šulhof pripadao je vlastelinu Lajošu Šulhofu, gradio se od 1896. do 1902. godine. 1915. počela je proizvodnja vina iz lokalnog vinograda porodice Šulhof, a vino se izvozilo za Budimpeštu i Pariz. Posle Drugog svetskog rata dvorac je nacionalizovan. Kao potpuno iznenađenje, Padej na kraju svog atara ima i potpuno nesvakidašnjeg meštanina Lasla Ševenjhazija, čija je ljubav prema životinjama dovela do oformljavanja pravog zoološkog vrta sa veoma neobičnim stanarima za ovo podneblje. A na kraju sela Padej nalazi se divan salaš Ševenjhazi i naš domaćin Gosan Lacika. Joca mi je rekao da ovde postoji jedan pravi zoološki vrt, rekla bi stvarno pravi zoološki vrt. Kako ste došli, gospodin Vacika, na ideju da ovoliko životinja okupite? Pa od malena sam voleo životinje. Kad sam bio mali, onda sam imao ptice, papagaje, zečeve i te stvari, golubove. I pre 20 godina kako sam uzeo ovaj salaš, onda sam počeo tu da pravim te... za životinje, te šupe i te kućice. Pa od tada je prošlo 20 godina, ali ranije je bilo mnogo lepše, ali sve je težije i težije, zato što nema radnike, pa znate, onda... Teško je održavati. Ostajemo sami, da. A kažite mi, šta imate sad? Hajde da krenemo od... Teško je nabrati. Pa, ono jedino vi imate ove čudne ovce. Iz Irske. Da, imamo Irske, ovce, zove se Kaster, imamo konje Haflingere, imamo tu nešto što su mešani, onda imam te kamile. Kako ste kupili ove egzotične životinje? Oni su uvoz iz Holandije, ona se zove Mandala, trebalo bi da budeš drevna, ona ima 5 godina, a on 3 mužjak. Imate... Onda imamo magace, ima jedno 5-6, imali smo pule, to smo prodali. Onda imamo te pekari svinje, to je južna američka svinja, živi u prašumama, ono što jedu jaguari. Imamo tu labude, crne labudove, onda od jelena imamo jelen lopatare, imam sad mlade, onda imamo lame i od njih imam mlade, onda ima muflone. Imamo patuljaste ovce, onda imamo velika mara, to je inače zove patagonijski zec. Krajem jula organizuje se dan otvorenog salaša, tada tu bude manifestacija kad slobodno, tu su ljudi koji vode konje, deca jašu, tu se kuva, tu se druže. A inače ovaj salaš je otvoren za svakog dobronamernog gosta. Kaži mi, kako si? Dobro, super. Kako si izdržala ove dane? Pa,
eto, van kuće? Pa, bilo je obaveze, škola, vrtić, ali dobro smo. Čekali smo ovaj da prođe ovo vreme sve, ali super je. Volela bi da ovaj dobiješ stalan radni odnos? Da, volela bi to kad malo odrastu deca, jer sad nemam nikako ko da ih čuva, ne mogu da isplaniram to. Laura još nije tako velika da može ona da vodi brigu o svakome i da ih nosi u vrtić, školu, i ona je mala za to još, pa kad malo odrastu onda da idem negde da radim. Ja se nadam da će život da ti bude, ako ništa drugo, barem lepši, interesantniji ovo prvo vreme mi kada odemo, da ćeš moći da se ozbiljno raduješ i da te veseli barem kuća i sredina, da će da ti bude lepši jedan novi početak, i želim ti da stvarno nađeš posao. Hvala. Da ovaj, malo promeniš i životni ritam, da. I da ti deca budu zdrava. Hvala. Da budu dobri đaci. Ovaj, svaka ti čast, samo napred. Hvala. Meni kao domaćinu ovoj ekipi je čast i zadovoljstvo što ste u našem mestu i da mi je drago, naravno, da se ovako lepo uradila ova kuća, a da mi je prioritet da vi odavde odete kad čujete ime Čoka, da vam takav osmih imate na licu. Evo nam ga dečko iz Ostojićeva, ja, koji je tako, bio ja tu. Ja se nadam jeste. Da je Raša. Evo ovako, Tamara, ispred opštinske uprave i svih nas, ovo je jedan motiv Čoke. Kad pogledate na zid, bilo gde da stavite, da se setite nas. Hvala vam, najlepše. I evo, i ovo su neki mali simboli naše opštine. I hvala. Zaista, ponesite nas u lepoj uspomeni, a vrata su vam uvek otvorene. Mnogo vam hvala. Kompletiranje nameštaja radimo uz novu belu tehniku i male kućne aparate kompanije Vox Electronics. Nov frižider, električni šporet, mašine za pranje veša, mali kućni aparati za spremanje hrane i održavanje higijene u kući omogućit će Emi sigurno više slobodnog vremena, jer će dnevne poslove oko kuće i dece obavljati brže. A tu je i nov televizor koji će svima ulepšati i svakodnevicu i sate dokolice. Moram da pitam Jocu, prvo kao predsednika mesne zajednice, da li je vaš ćošak sela Joco sad lepši? Pa, mislim, kako da ne kažem da nije, pa ovo je novo i stvarno ekstra urađeno. S obzirom da je 5 dana, mislim, stvarno poduhvat. Videli smo kako je to izgledalo i kako je to bilo. Ovo je ekstra, mislim, nema šta tu da se krije. Da. Hvala ti. Bio si svedok, sa nama si se družio svaki dan. Počeli smo po lepom vremenu i završavamo po lepom vremenu, to je najlepše. Da, sve ovo između je bilo... Prošlo je. I kiša, i preživjeli smo i kišu, hladno. I hladnoću, jeste. Evo opet smo u kratkim rukavima. Super. Tačno, da, tačno. Hvala na saradnji, hvala na svemu. Aleks, šta smo, onako ukratko, kako smo spasili kuću? Najkraće, spasili smo kuću, da, to je najbitnije. Ukratko, rušili smo zid koji je bio jako loš, radili smo nov zid, radili smo maltene kompletno nov krov, kalkanski zid, radili smo novu vodu, novu struju, skoro sve. Menadžeri iz Rode svake nedelje prema strukturi porodice odaberu vrstu i količinu prehrambenih proizvoda koja će zadovoljiti potrebe porodice za nekoliko nedelja, a kućnom hemijom za nekoliko meseci. Kao dodatni poklon iz Rode, porodica dobija i ček u vrednosti od 30.000 dinara dodatne kupovine u najbližoj Rodinoj maloprodaji.
Nadam se da su dovoljno vesele boje da vam kuća bude potpuno drugačija sa svim rešenim glavnim problemima koje ste imali. Izvoli. Od rode, rekla sam ti, osim hrane, imate i kućnu hemiju. I najvažnije je da imate prostrano kupatilo. Da. Pričala si mi ranije, s obzirom da je kafana bila, bilo je vrlo nezgodno. I levo i desno je bilo. Jeste, pa kupali smo se iz kante. Hvala Bogu, to je sve prošlost. Da. Sad će biti mnogo lakše. Ova kuća bogata. 500 kila dukata. Baka plače za sve nas. Ali, bako, ja se nadam da vi plačete od sreće. Da. Dobro, od sreće. Jel vam se sviđa? Jako lepo ste napravili i moram da kažem da hvala, jako ste vešti, jako ste sposobni. Ja. Hvala vam. Reći nema. Naši majstori i arhitekta. Ja se tu samo snimam ispred. Ali puno znači kad neko nešto tako, ono što nekome potreba, da neko i prihvati. To jako puno znači ljudskost i više od toga kad nekoga neko ne poznaje i hoće da pomogne, pa to reći ne postoji. Hvala vam. Ne postoji. Hvala, hvala vam. Svako mac manini čutu rakiji. Da imate lepo dvorište. Jao, super. Ovo smo sve raščistili. Da. Svašta smo porušili, ovo smo izbetonirali, da možeš da uživaš ovde preko leta u svom dvorištu. I da se Rambo napije. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.